Danas u Kragujevcu organizujemo redovnu skupštinu Saveza izviđača Srbije. Inače, Savez izviđača Srbije postoji već preko 100 godina. Tako da je Odred 21. oktobar iz Kragujevca ove godine imao tu čast i obavezu da napravi skupštinu ovde u našem gradu. Biće preko 100 gostiju, delegata i članova, znači biće predstavnici svih odreda Saveza izviđača Srbije, biće radna tela, načelstvo i gosti. Skupština će pre svega biti radna, mnoge teme su vezane za današnje vreme, za našu organizaciju, tako da ćemo morati dosta se potrudimo da povedemo organizaciju dalje u pravom smeru.